Hunter Guard, što mi? 500-750. Dino se bukvalno ne čuje. Ima, čujete? Čujemo te, ali mnogo ste si neko ti. Pa pojačaj mi na Discordu. Pojačao sam ti sad, bio si mi na 70, pa sad si mi dosta jači. Foxline, koje su vam korde? Jel vi čujete Foxline i ove? Davida, ja ne... Prebaci sam ga. Ali ja ne čujem ni Davida, ni Foxline-a, nikoga. Samo Joshu i ove koji smo bili. What the fuck? David kaže da ti buguje. Ne, zašto mi skidaš srca? Ja imam 5,5 srca, drugar. Čekaj mene, fuck. Čekaj. Okej, okej. Jer ja sam dobro stekao, na ono su svi fullare. Okej. Ja i ti smo najstekovani, ili tako? Da, tri pisa smo, to je ti fullio. Ja sam full iron. Se. Nisam našli da li nije diamant. Ne, what the fuck. Onda, Đorđe, ja Ivo s taktika, nemam što da pomoći. Da. Još golda. A ako neko ima Apple-ova, nek bi slobodno da, zato što ja imam previše golda. Ja isto imam. Joshu? Hm? Jel hoćeš? Ja imam samo dva Apple-a. Ajde, ne da tražim šupu. Samo budi pažljivo, pošto može nekako. Da, pazim, pazi gore. Da, fuck. Uff, umalo da padne. Oh, gold, nice. Ako ništa, bar to nalazi. Pa ja sam jako dobar s goldom. Pazi ovo, imam 26 ispečenih i 21 neispečen. Bukvalno mogu još 5 gapova na prizu. Imam 22 sve okupno. A još imam 3 gapla. E, jebi se. I još sam gapla jedan put. Ja nisam ništa uradio. Ovdje ima produženi lava pulta da to valje istražiti. Ajde, dajmo di, molim vas. Dobro, malo sam pretrpio sam. Ko? Što mi tamo znam biti? Screenshotova sam. Dobro. Ala, pazi Nikole. Pazi Kimok sa pol srca. Nikola umire. Vjerojatno vič, vjerojatno vič. Pola srca. Kimok si ima pola, obojci ima pola. RIP! GG! LOL! Šta GG? Nemoj to govorit, Mira. Okej, prožetak ovak pola. I Kimok si ima pola, i Kimok si ima pola. I Kimok si ima pola, pazi ovo je. Kimok si prvo jedan, pa je gapo, pa sad ponu ima pola. Da. Jarlogs. A sad Nikola. Jebem li ti, sem! Ja sam zombi, ali ne znam gdje su. Meni uvijek dođe sljedeća zombi! Treći put. Ne, bot. Mina, nemoj, pobogu. Da, majke. Oni imaju 7 igrača, mi imamo 8, da. Da, man. Ne. Da. Ja sam izdaj Kimox uhvat. Imamo... Ali ako Kimox, ali ako Kimox rokne... Okej, ne. On se healo. Čekaj, Dino i August su full deal, da. Fali nam samo leg... Meni leggings, njemu ne znam, neki... Njemu chestplate. A bit ćete full deal, bit ćete. Nećem, zato što ćemo morat svaki pis, neki pis dat se nekome. Ja ću gledati. Imam head, ljudi. Ja imam dva gapla, napravio sam onako za svaki slučaj. August, sad kad vidiš ono poslije sezone, nas se prozivaju rare i oh my god, oh my god. Brate, samo se toga bojim, znači majke moje. Šalim se, ne bojim se, bolim je kurac. Da, vamo je spawner. K'o je to Leo room? A ja sam... Oh my god, okej, Joshua, kad vidiš šta sam... Ej, ja čujem neko kako ubije zombije. Ja, pa naš sam spawner, gledaj ovo! Šta im radim? Da, da. A dobro, ja sus, ne vidim ti nik. E, čuo sam kako si izgubio srce. Malo, pušteno. Okej. Power 3 knjiga! To je to! To! Unshiftuj.
Unshiftem. Iron Horse Armor, okej, okay. Music Disc, Saddle. Pa mi možemo na, lagano na konje ić. Ljudi, na, lagano na konja možemo ići. Pa da, ima, ja imam sedlo i Jolly ima sedlo. I ja imam sedlo. Stani. Da Jolly te... E, uzmi si ovdje armor ovaj. Jolly, prebacu sam te u našu sobu, slušaj sad. Na, Dino, ja imam po sedlo. I ovo armor. Ima sedlo, tako. Ja imam tri komada. Hoćemo na konje. Ja imam tri komada, da, brate. To samo prenesi Davidu. Samo prenesi. Da, važi. I reci da sam, važi, e, Jolly. E, jebi ga, već ga mogu. Nema vez. Ne, to je to, samo da im prenesi. Zašto imam tri crte neta? Pa da, Apple. Apple je kad ti i ja skupimo, bit ćemo odlični oba dvojica sa healingom, jer ja imam baš puno golda, zato me ne znam ili imaš puno golda, ali uglavnom samo Apple-ovi. Ja imam još 3 golda i 2 gaps. Skuplje i hranu, znači sve bukvalno. Ma imam hrane. Imam 30 golda. Đorđe, idemo na ovu šumu. Ovu, ja ću onako. Jebote, dok sam išao da gori šuma, what the fuck, e? Što? Znači, bukvalno mi je cijela tekstura bazirana na purple boju i sad... Pošto je isto sky purple i vatra. Onako sam sam pogledao, what the fuck, jebate. Ne! Na ti srce sam. Te mi je sad cool, neka pipiram. Dex rock left the game. Dex je više game-ova izvješen nek što ćemo mi imat svi kilova ukupno. Pa pa. A da, on je možda gori, fuck. Da ja gapom, da ja gapom, nije meni gapom. Gaple, gaple, slobodno, ja sam tri puta, dva tri puta gaple isto. Ja sam zaboravio da stavim ono što zapravo može da se peče. O bož. E, Joshu, ti kad si već tu gore, ti sam ono, par sekundi nadglede da neko slučajno ne bi došao. Apple, nice. A gdje ste vi na koliko? Ma mi smo daleko. Na 560, 700. Viš koliko volim taj broj 7, je? Uvijek sam na 700. Sad čekam Apple-ove. Ok, vidim jedan. Brate, kako... Za sad sve ide ok. Da. Jedino enchanting još, sam da dođu ovi i to je to. Zamisli si jebemo se onako, neko nema fucking dva diamonda za... E sad sam dobio benchmarking... achievement i također mi neko poslao trade offer na CSU. What the fuck? Sad kad ti neko da ono, butterfly knife, fade. Da. Baš me zanima šta je. Ljudi, svi koji ste tu i kogirate CS, pošaljite Josh i butterfly knife. Ja imam knight. 3k sam je. Ja bi ti preporučio sponzorstvo za CSGO Fest i ukuci tamo moj kod. Ako može zvuci meni jedan nož, tebi jedan i to je to. What? Ono trade offer message. Dax Rock joined the game. Zax. Ne. Ne. Izaći. Stani, izaći. Jo mislim, e, zašto sam napred, Joshua? Random sam kliknu space, ja mislim me neka udara. Koji sam ja retard, ne? Koji sam ja... Srećom nisam gori od mine. Srećom nisam gori od mine, to samo sreća. Da. Ja se ne vidim uopšte. Mi smo pored jednog ogromnog jezera. Da. I šume. U šume. Ja sam na srcu. Znači 600, 700, 80. Mrš zombi. Još 3 gapla meni, može. Nina, koliko stringa si skupila? Pazi! Malo ne! Juju! Pazi! Ja sam ti htio pomoć, ja sam otvorio inventar i bio. E da, Mina, daj mi stringove za... Evo vam sve stringove, pa vi radite što... Šta ću ne. 23 bukci. Mina, kad nađeš Apple, daj mi. To što je... Ne, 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 kraftaj sebi, imaš ti golda, rekla si. Ja imam 5 gaplova pa ono. Ovo sad postaje problematično. U kojoj smo epizodi sad?
treća ili četvrta, nisam. Jebote, još pol steka imam za peć, what the fuck, nisam ni znao. Mi smo u četvrtoj sad, znači sad će još malo da krenu borbe, mi moramo da se spremimo. Da, moramo en chatnik što brže, znači to nema šta. A Đorđe? Ajde muvaj ove u room, vamo. Sad nije, enchantujemo. Duck MC. Mina i ja smo full iron. Napiši da sam ja 3/4. Mislim da ću ja vam na kraju morat svakom dat nekom helmet, nekom boots, ja ću često. Ma ne, ti si mnogo bitniji igrač od mene. Ne, brate. Pogotovo od mene, tako da. Ne, brate, ja nisam uopće bitni. Ne, svi smo isto bitni. Mina sad igra dosta bolje od mene, s obzirom da je igrala aktivno Minecraft. Ja nisam igrao 2 tjedna, dobro ne baš, da, 2 tjedna nisam igrao. Ja nisam igrao godinu dana, aktivno. Dobro, 2 tjedna nisam igrao onak, ali prije toga 2 tjedna ono sam samo klip ono da snimim i to je ono, to je to. Okej, ovo rotem. Joj, moram da stavim klip za upload za pol sata, ja baš. Jo, nemam klip za sutra, to je ona rečenica koju sam mnogo morao da slušam Davida i... ovog, Dejan. Da, Dejan. Na Discordu svaki dan. Da. Ne mogu, nemam klip za sutra. Da, da, da. Poznato jako. Ja sam u fazonu, ja snimim kad meni ono... Ti snimaš kad ti utrne jaje. Sad dobro, da. Brate. Ne, David je na 3 srca. I ja, what? Ne, ja sam 4. To, gori. A, Davida jebe, vjerojatno neku nederu tamo. Vjerojatno je počeo da gori i ono dotle gore. Ali dobra stvar, u nederu možeš da poneseš cauldron, to jest onaj kako se zove kotel, mm-hmm. I staviš vodu u njega i samo skočiš i ohladiš se. Mm. Jel ima ko, jedan apple mi treba? Jedan apple, ne. Mina? Jedan apple, pečemo do gold. A dobro onda, hajde naći jedan apple. Sandwich. Sandwich? To je totalno, mm-hmm. To je totalno nepotrebna dobro. Informacija. Topli sandwich, ohladio mi se. Koliko imate gaplova? Ja imam 8. Ja im... Šta bre, imaš 8? 8 gaplova, pa da. Juhu! Ludi, daj 3. Koliko imaš? 2. Mina, hoćeš ti jedan? Hoću. Koliko imaš? Ja imam 2, ali ova pečem se zgodno. Da mi daš 3, dao si mi 1. A evo ti 2. Znači mora Mina, mora Mini još dati koji. Koliko imaš Mina? Daj mi samo jedan, ja ću još ispaći tako ćemo. Aj dobro, eto. A gdje si ti Mina, trebalo je da si došlo. Ja ne znam, ali ja mislim da sam ja najistekovaniji. Đorđe. Alo, evo ti lo. Đorđe, još da nisam pojao 2 gepla, imao bi taman 10 healinga sad, e. Velika rupa, dobro. Ti što rekao ne ja. Ne, ne, čekao sam da kažeš ono, jer ako nećeš čim je prošlo toliko vremena i ne, on ipak je rekao. Ali ona mora to, ona. Muvaj nas gore, kaže Foxline. Ajde muvaj ih. Tako. Kraj 4. Epizode. Eto je to. I evo nas u 5. epizodi.